Evo šta me interesuje. Interesuje me, vi ste u Boljevcu, nemojte se ljutiti. Kako je moguće da ova deca su školovanije od one naše deca? Pa, šta radite vi to? Verovatno je upornost, volja, želja za radom izašla konačno u prvi plan. Mi radimo, odnosno ja sa ovom decom već 8. godinu i konačno su rezultati došli u prvi plan. Dobro, sva deca iz Boljevca? Da, sva deca su iz Boljevca. Ova deca sad od ove godine igraju i prvu ligu kao prvotimke i najmlađi smo što se tiče u tome, ali smo i uspešni. Dobro, ali vi se napravili selekciju, naravno. Vi ste profesor, rekli ste. Jeste, da. Radi se. Posećujemo i selekcije Timočke krajine, išli smo i na državno prvenstvo pre 3 godine. Nadam se i ovaj naš uspeh sada ovde, da će doživeti i biti plasiran na državno prvenstvo. Na državno takmičenje trebamo ići, nadamo se. Vi ste, to je za nas izazov veliki. Vi ste trener prvog tima i ove dece. Vi faktički, ovo vam je prvi tim. Jeste, to je lepo. Da, imamo samo dve igrače. Jeste tako krenuli? Boljevac je ranije imao to što je imao. Uglavnom smo igrali igrače sa strane, plaćali su igrače, bacali na nažalost uzalud novac. Sada su shvatili da trebamo iskoreniti to. Pa verovatno oni čelnici, predsednici kluba koji su, mislim, oni imaju glavnu reč. Mi smo tu, znači, da obučimo decu, naučimo decu i to je cilj i osnova. I tu treba koren staviti na početku, jer tu je osnova rukometa i najlepša je i najpunija je hala kad dođu roditelji te dece da njihova deca igraju, da, a ne igrači sa strane. Kako krenete? Evo, recimo, ova Molecka, vidio sam je, ova, recimo, igra odlično, desno krilo, vidim je sva je ova mala tu sa leve strane. Šesti razred. Kako ih nalazite? Kako stižete? Pa, ja sam profesor u školi, radim sa njima i u 5. razredu čim dođu kod mene, ja ih prepoznam i uposlim kako je najbolje moguće za njih. I bolje je skloniti decu sa ulice i raditi sa njima nešto lepo, ajde, korisno, malo se pomerimo da radimo negodi. Nešto drugo. Jel, odmete me ja sad? Pa, trenutno je utakmica u tom. Da, ja samo još malo. Samo ovo neka, ne, hoću da slušaju ovi nas kako to treba da se radi. Ja stalno o tome govorim. Recite mi, vi ste u klubu samo amaterski, ili dobijate neku naknadu? Nije bitno, ali da li imate? Počela sam tako, amaterski. Završila sam, profesor sam, znači fakultet, posle sam sama sebe doškolovala kao trener, jer sam morala licencu da imam za trenera, da bi radila sa decom, to je jedan od uslova, i to je bila samo moja volja i želja, inače bi deca bila prepuštana bez trenera i onda bi bilo za njih to... Evo, vaše daju golove i bez vas. Pa, dobro. Ne, mnogo znači, mi je važno, ovo je edukacija za ove naše ovde koji su u zabludi. Ja ovo više radim iz ljubavi, verujte mi. Sada ovo što, znači, nema, rezultati stižu kasnije, a mora postojati i ljubav i želja i volja. Meni su tu i dve ćerke i porodica cela, tako da mi to radimo najviše iz ljubavi, ali naravno takav rad i sve treba zaslužiti i treba opravdati. Ja najviše što želim i volim je da se deci da. Ne treba meni neka nadoknada, volim da imaju lepe dresove, volim da imaju trenerke, da deca odu na putovanje, eto, to mi je cilj. Dobro, da, rešite mi... I pobeda i državno prvenstvo, nadam se. Da. Biti među najboljima i igrati sa najboljima. Ne moramo biti najbolji, ali igrati sa njima.